Kako je sladak. Eto ti. Sad ću ti ja pokazati. O ne! Moja jadna igračka, jesi li dobro? Ti si kriva za sve. Ne, ti si. Sad ću ti ja pokazati. Brzo vamo. Da, to mi treba. Trenutak. A evo krova. O da, bravo. Ne brini, moj slatki Labubu. A mi ćemo napraviti sve sami. Sad ćemo joj pokazati kako se to radi. Dakle, prvi sprat je spreman. Evo drugog, a evo trećeg. I konačno krov. Ispalo je prelepo. Čak sam se umorila. To izgleda baš jadno. Sad ću ti pokazati kako se to radi. Imat ću najlepšu i najskuplju kućicu za moju igračku. Da, prozor je ispao savršen. Moj Labubu zaslužuje sve najbolje. Tako da će njegova kuća biti zlatna. O da, treba mi što više zlata. I još malo zlata. Wow, kako lepo sjaj. Kako ti se sviđa, Mija? To je zaista lepo. Nema veze, imam i ja ideju. Gdje je moja pernica? Evo je. Pogledajte koliko različitih flomastera imam. Sad ću sama išarati svoju kućicu. Jedan Labubu je spreman, a sad ću nacrtati drugog. Obojit ću svu svoju kuću. O da, lepo da, ali ni to nije sve. Sad ću ukrasiti krov. Treba će mi raznobojne lopke i lepak. Pogledajte, zar to nije prelepo? Izgleda mnogo dobro. Šta misliš, Janice? Jel tako? Pa dobro. Moram nazvati nekog. O, došla mi je genijalna ideja. Mogu ukrasiti svoju kuću zlatnim igračkama. To je 100 puta bolje nego neke jeftine olovke. A još imam ovakva zlatna slova. O da, neka svi znaju ko živi u ovoj kući. Labubu, reci da je naša kuća mnogo lepša. Dajte mi da vidim. O, ko je to? Jesam to ja? O, kako super! Meni se jako sviđa. O, pa to sam ja! Oduševljen sam! Kako je hladno ovdje. Jao, jadan. I ti si se smrzao. Da, veoma hladno. Ne plači. Imam jednu dobru ideju. Stavit ću ti kamin unutra. Ne, pre kamina treba srediti sobu. Da, tako je mnogo bolje. Sad je unutra mnogo prijatna atmosfera. Sedi, uživaj. O, a vruć čaj. Kako lijepo. Moj Labubu je presrećan. Jesi vidjela, Mija? Ne, nisam ništa vidjela. Bolje vidi ti. I ja sam napravila svoj kamin. Sad ću ga zapaliti. O, da. Jao, situacija je izmakla kontroli. Upse, to nisam ja. Šta da radim sad? O, tačno. Treba će mi moje pertle. Ovog puta ću sve uraditi drugačije. Gledajte, to baš liči na vatru. Samo što ova vatra uopšte nije opasna. Stavit ću sto i stolice. Sedi, dragi. O, meni se sviđa. Obožavam kolu. Pa to je smiješno. Dobro, ja ću nastaviti. Napravit ću bioskop. Sedi, dragi. Uključit ću ti neki film. Wow! To je horor film, plašim se. Strašno mi je. Jao, izgleda da sam trebala da uključim nešto drugo. Dođi ovamo. Da vidimo. Ne to, ne to, ne to. O, da, to je baš ono što mi treba. Uključujem. O, a to mi se već sviđa. To je
Oni su iz našeg bioskopa, ne smeš da gledaš film. Pa dobro, ja ću napraviti svoj film. Imam ovakav televizor. I daljinski. A zašto ne radi? Tačno! Uradit ću sve malo drugačije, tako će biti mnogo zanimljivije. Treba će mi maramica i lampica. Oho, to je zabavno! Sviđa mi se! Da, i meni se sviđa! Njom, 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 njom. Jau! Jao, kako sam mogla da zaboravim na to? Tebi hitno treba krevet. Ne brini, sad ću sve da sredim. Stavit ću lepu postelinu i to je to. Ne, samo ne to! Ne sviđa mi se! Šta? Ne sviđa ti se? Pa dobro. Da vidimo šta još imam. Ne to. Ne to. O, ovo roze čebe savršeno. Da, a baš mi se sviđa. Laku noć. Jadan, kako može da spava tako? Baš mi ga je žao. Ne brini, dragi. Sad ću sve da sredim. Napravit ću za tebe veoma lep i udoban krevet. Sigurna sam da ćeš biti oduševljen. Dakle, isekao sam sunđer. Sad ću ga spojiti i staviti jastup. Eto. Nešto nedostaje. A, tačno. Zaboravila sam na čebe. Mislim da će to odlično odgovarati. Da. A sad ću malo ukrasiti spavaću sobu. Tako je mnogo bolje. Nadam se da ti se sviđa. A šta je kod Janice? Jao, Mija, što me tako gledaš? Dobro, nastavit ću da sređujem kuću. Tu će biti garderoba, a ovde klavir. Dodat ću malo svetla i nekoliko detalja. O, a zlatni klavir, šta može biti bolje? Sad ću odsvirati nešto. O, garderoba, to je baš dobra ideja. I moj labubu će imati ormar. Stavit ću ga ovde. Jao, samo što je prazan. A gde da uzmem odeću? Tačno! Mogu je napraviti sama. To uopšte nije teško. Gledajte. Kakva slatka haljina. Napravit ću puno odeće i napuniti ormar. I obavezno treba ogledalo. Pa, jel ti se sviđa? Da, mnogo. Okačit ću ovo na zid. Kao da smo u Parizu, jel da? Da, samo što sam gladan. Hoću da jedem. Šta? Hoćeš da jedeš? O, jadan. Ne brini, a vidiš šta imam za tebe? Sad ću ti staviti frižider. O, ne! Unutra se sve pokvarilo. O, ideja! Sad ću brzo da ti napravim kuhinju. Aha, stavit ću nameštaj i to je to. Jao, a police bolje da se ne otvaraju? Šta da radim? A, hrana. Izvoli, dragi, prijatno. Baš ukusno. Šta? Oni nešto jedu? Čekajte, moram da izmerim. Ne, 100 je previše mali. O, a to je prava veličina za mog labubua. Da, savršeno. Sad ću ukrasiti kuhinju. Odlično. Moja kuhinja je mnogo lepa i skupa. Poslednji dodir i to je to. Uživaj, dragi. Poslužite se, drugarice. I torta je ukusna. Labubu, sav si se isprljao. Ne, to nije dobro. Moraš uvek biti čist i lep. Sad ću napraviti kupatilo za tebe. Tu će biti kada, tvoja slika i sveće. O, obožavam da se kupam. Baš mi se sviđa. Da, tako je bolje. Trenutak pažnje i ja imam ideju.
Treba će mi ova saksija, a moram izvaditi sve suvišno. O, da! Pogledaj, to je tako lepo! Moja kada je spremna. Labubu, uživaj! O, i meni se jako sviđa! Kako zabavno! Neverovatno, obe kuće su ispale prelepe. Ako ja se vama više sviđa, napišite svoje mišljenje u komentarima. Jao, kako sam mogla da zaboravim? A Mija vidi, moj Labubu ima tajnu sobu. Što? Neverovatno! Ali neću da zaostajam. Okrećem krov i eto! Jesi vidjela, Janice? Pogledajte šta još imam! To sam sama napravila! Vidi, Labubu! Sad imaš lepu ljuljašku. Hajde sedi, a ja ću da te ljuljam. Baš je zabavno, jel da? Što? Jel tako? Dobro. Onda će moj Labubu imati ceo par za zabavu. Tako je. Gotovo. Janice, hajde već da priznamo da obe imamo divne kućice. Dobro, slažem se. Nećemo se više svađati. Bitno je da su naše igračke zadovoljne. Dakle, napunit ću akvarijum vodom. Voda je providna. Odlično. Ona će odgovarati mojoj sireni. Super! A šta ti radiš? Ja sam smislila odakle da uzmem vodu za akvarijum. Stvar, uključi vodu. Da, odlično. Ja sam već napunila ceo akvarijum. Stvar, uzmi crevo. Možeš da ideš odavde. Koju nijansu roze da izaberem? Ova nijansa će odgovarati za krov, da? Tako je, super! A ovom nijansom ću ofarbati kućicu unutra, ispolja. Sjajno! A sad ću odštampati lepe nalepnice za drugi sprat. Imat ću školjke i morske zvezde. Moja sirena obožava sve roze, kao ja. Kako je lepo ispalo, zadovoljna sam. Što je to? Smeće? Ovo nije smeće, nego poklopac od tegle. Planiram da ofarbam svoju kuću u crno. Obožavam ovu boju. Ona odlično odgovara mojoj sireni. Da, tako je. Odozdo ću zalepiti strašne nalepnice. Gotovo. A šta ćemo sa akvarijumom? Dajte mi da razmislim. A ja sam već smislila. Uzet ću plastelin. Eto ga. A moram ga razvući. Potrebno je napraviti pravougaonik, a posle obeležiti na njemu linije. Da, odlično. A zatim ću to zgnječiti i posle uviti. Pogledajte, ispala je školjka. Stavit ću je na dno akvarijuma. A sada uzimam kesu sa makaronima, sipam unutra roze boju, zatvaram i mešam. Gledajte, svi makaroni su se ofarbali u roze. Sad ću sve to staviti u plastelin, ovako. Gledajte, to baš liči na korale. Dodat ću još malo korala. I kakav je to akvarijum bez morskih životinja? Tu će biti dvorac. Da, meni se već sviđa šta ispada. Kakva lepota. Nasuću malo žele kristala. Wow, to baš podsjeća na kamenje. Stavit ću krug na naduvanje u obliku raka i poslužavnik sa koktelima i slatkišima. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Divno. Ko je to? Stvar, gde si? Ti si trebao još pre 5 minuta da mi doneseš lobanju tetke Mary. Kako si ti spor? Ali lobanju je doneo. Dobro, stavit ću je na dno akvarijuma. A sad ću od plastelina napraviti pipke. Dodat ću još nekoliko malih detalja. I, gledajte, ispali su pipci Krakena.
Super. Dodat ću još morski sunđer i malo korala. A sada uzimam crtež paučine. Zaokružit ću ga lepkom, tako je. I spašće prava paučina. O da, divno. Gotovo. Sad je mogu staviti na dno. Eto. Ostalo je samo dodati morskog stanovnika. I još više morskog kamenja. Odozgo će plivati krug na naduvanje. I loptica. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Odlično. Mojoj sireni će se svidjeti. Hajde da proverimo. Idi, draga, plivaj. Uključit ću svetlo. I da, užasno lepo. A moja sirena je također oduševljena svojim akvarijumom. Ona nije mogla ni da zamisli da će nekada imati svoj lični akvarijum. A bez ove mračne komšinice Wednesday? Hajde sada da ukrasimo kućicu. A dodat ću dugačku disko kuglu za žurke. Aha, stavit ću ležaljku, sto i magazin. I obavezno ormarić za piće i hranu. Super! A još mi treba stočić za igračke. Tako je. A u mali akvarijum ću staviti roze ligavca. O, kako je super! Divno! A tu će biti ligavac koji curi po školjkama. Super! To liči na kućni vodopad. O, da! Je li to kod Barbie neka roze žurka? Odvratno. Ona uopšte nema ukusa. Sad ću ja da pokažem kako se kreativno može srediti sprat u kući. Za početak ću napraviti stalak za piće. Da, na stolu ću staviti sve za spiritističke seanse. Ako moja lutka poželi da razgovara sa duhovima ili da vidi budućnost. Gotovo. O da. Inače, moja lutka mi je rekla da već zna šta će se desiti na kraju izazova. O da. Ona je prava čarobnica. Wow, svako se zabavlja na svoj način. Ali vi imate još jedan sprat. Da li ste smislili šta ćete raditi? Da. Ja ću napraviti spavaću sobu. Stavit ću krevet i omiljenu igračku moje lutke. O, da. A sad ću napraviti garderobu. Odlično. Moja lutka ima tako mnogo odeće. Moje lutki je obavezno potreban stočić sa ogledalom. Eto ga. Na njemu ću rasporediti svu šminku i parfeme. Eto, gotovo. Ja sam se čak i umorila. I dodat ću tobogan, uz pomoć kojeg može odmah da se spusti u bazen. Gotovo! Još te kod Wednesday, kakav užas! Ti to zoveš užas? To je obična sobna biljka. Ona voli gumene crve. Stavit ću ga u spavaću sobu. Ovdje će biti staro drvo. Na njemu ću okačiti odeću. A tu će biti stočić sa šminkom. I naravno grob. Nadam se da unutra nema nikoga. Stvar, izvadi omiljenu igračku moje lutke. To će biti krevet. Okačit ću sliku i staviti tobogan. O da, ja sam završila. Wow, ja vidim da su vaše lutke oduševljene svojim kućama. A vi tačno znate šta vole vaše omiljene lutkice? Wow, dok se Wednesday i Barbie takmiče, njihove lutke su prave drugarice. Napišite u komentarima čija kuća vam se svidjela najviše. One su ispale tako različite, ali svaka na svoj način lepa. O da, meni se dopadaju obe kuće, a vama? Čekam vaše odgovore u komentarima. Baš me zanima šta vi mislite. Ja mislim da je moja kuća najbolja. Ne, moja kuća je lepša. Ona je tako roza i svetla. Baš mi se dopada. Dobro, nećemo da se svađamo. Obe kuće su lepe. Dobro, moja kuća će sigurno biti bolja. Dakle, uzet ću pištolj sa lepkom. I zaletit ću zidovi. Imat ću odličnu kućicu.
će 3 sprata. O, da, savršeno. Odlično mi ide. Stavit ću još ovdje. Da, skoro sam završila. Tiffany, vidi. A da li ti možeš tako, jeli? Naravno da mogu. Mogu čak i bolje. Stavit ću krov na svoju kuću. Divno. A sad ću početi da farbam svoju kuću. A tu će biti prozor. Da, divno. A što je tamo? Ćao, komšinice. O, prestani. Pokvarila si mi šminku. Jel da? Nije postalo gore. Haha. Tiffany, više neću ići kod tebe. Dakle, počet ću da farbam svoju kućicu. Naravno da ću koristiti roze boju. To mi je omiljena boja. Pažljivo, neću nigde da žurim. Da, boja je prelepa. Odlično mi ide. I ja sam skoro završila. Užasna boja. Brat i ja imamo svoju omiljenu boju. A mi volimo ljubičastu boju. Ja neću bojiti svaki deo. Samo ću sipati farbu preko. Da, tako je. Ovako će biti mnogo brže i zgodnije. I ne moram da trošim puno vremena. Wow, devojke, vaše kuće već izgledaju super. Miley, šta ćeš dalje da radiš? Ukrasit ću prozore. Da, tako je. Izgleda mnogo bolje, jel da? Dosadno. A vidi moji prozori. Ljubičasti su. I dodat ću malo ukrasa za svoju kuću. Ova kruna izgleda divno. Baš mi se sviđa. A ja imam srce na krovu. Baš je slatko. Savršeno. Devojke, svaka vam čast. Idemo dalje. Šta da napravim na prvom spratu? Znam. Tu će biti dnevni boravak. Tu će moj brat primati goste i odmarati. Naravno da ću imati kamin, cveće, knjige, televizor i naravno tepih. Sve će biti ljubičasto. Super! Brat, vidi kakav dnevni boravak sam napravila za tebe. Baš ti lepo stoji. Daj da te slikam. Da vidimo kakva je slika ispala. Wow, prelepa si. To sigurno treba okačiti ovdje. Miley, a šta si ti smislila, jeli? Ogo! Moja barbika će imati sve roze. Ta boja je mnogo lepša nego ljubičasta. Za malo nisam zaboravila na garažu. Moja barbika ima auto. Tiffany, a da li tvoj brat ima to? Ne, ali smislit ću nešto. Moj brat će imati helikopter. To je mnogo bolje od auta. Sad će helikopter stići, a vidi ga. Miley, pazi glavu. Ovo nisam očekivala. Neverovatno. Da, moje brat je najbolja. Wow, auto i helikopter. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Ja ću napraviti kuhinju za moju barbiku. A već sam kupila lepu furnituru. Da, kuhinja će biti prelepa. A ne smem zaboraviti na suđe. Stavit ću ga ovdje. Da, to je preslatko. I ne smem zaboraviti na cveće. Moja barbika mnogo voli cveće. Ali to još nije sve. Kupila sam još puno hrane za moju barbiku. Ona jede samo zdravu hranu i malo slatkiša. Stavit ću sve to u frižider. Da, divno. Baš sam zadovoljna svojom kuhinjom. Prelepo. Tiffany, a šta je kod tebe? Šta? Moja brat je ogladnila i odlučila da spremi sebi doručak. To nije teško. Spremile jaje na oko. Dodat ću još malo slatkiša. Odlično. Možemo početi da doručkujemo. Prijatno, brat. Jel ti se sviđa? Moja lutka također zna da kuva.
Sad ću ti pokazati picu koju je spremila sama. Ajde, Barbiko, moraš jesti malo. Jel ti se sviđa? Super! Idemo dalje. Ostalo je napraviti spavaću sobu. Treba mi roza tepih. A mi ćemo imati plavi tepih. Baš je lep. Pa šta? A vidi kakav krevet ima moja Barbika. To je krevet za kraljice. Krevet moje lutke nije ništa gori. Vidi, baš je lep. Zašto ponavljaš za mnom? Dobro, onda ću staviti ormarić sa odećom i obućom. Šta misliš? Pa šta, vidi šta mi imamo. Moj brat obožava da pleše, tako da u spavaćoj sobi će stalno da svira muzika. O da, brat je zadovoljna. Kod nas će biti najbolje žurke, jel ti jasno? Što? Imate žurku? Moja Barbika također zna da se zabavlja. Hajmo, pokazat ću ti sobu. Hajde da izaberemo za tebe lepo odelo. O, da, ova haljina je prelepa. Moram i ja smisliti nešto. Miley, hajde zajedno da se igramo. Donela sam lepo odeću. O, hajde. Wow, ova odeća je prelepa. Wow, Tiffany, izgledaš super. O, Miley, a ti si kao lutka. Divno. Devojke, vaša odeća je prelepa. Svaka vam čast. Obe izgledate divno. Imate li šta još da nam pokažete? Wow, to je najbolje što sam ikad vidjela. Tiffany, tako smo lepe. Da, slažem se, Miley. A brat će napraviti kuću za svog zeca. Hajde da počnemo. Prvo ću uzeti lepak i sastaviti svoju kućicu. Tako je. Kao i svaka kuća mora imati zidovi i krov. A kućica će biti na 2 sprata. Super! O, Glory, jesi li već ovdje? Kako ti se sviđa? Ja sam već sastavila kuću. Treba dodati krov. Eto, sad je moja kućica sagrađena. A vreme je da je ofarbam. Uzet ću boju u spreju. Ljubičastu, naravno. O, skoro sam zaboravila da stavim masku svom zecu. A sad ću popraviti to. Vidi, imam mini verziju za tebe. Da, sad si i ti zaštićena. Dakle, gdje sam stala? Tačno. Treba poprskati svoju kuću. O, da. Kako lepa boja. Jako mi se sviđa. To je to. Završila sam. Barbie, a šta je kod tebe? Ja ne želim da moja Glory udiše boju. Draga, sakri se ovdje. A ja ću farbati tvoju kućicu. O, kako je slatka. Dakle, ja imam roze farbu. Sad ću sipati na svoju kuću. A ona će ravnomjerno otići dole. Da, izgleda jako dobro. O, kako lepo curi, nevjerovatno. Izgleda ekstra. Bravo, Barbie, svaka čast. Dakle, sada treba ukrasiti naše kuće. Ovdje će biti šargarepa. Stormy je obožava. A ja ću staviti sir. Vidim da ti se sviđa. Trudila sam se. Stormy, dođi kod mene. Pogledaj šta sam napravila. Eto, to je tvoja buduća kuća. Jel ti se sviđa? Odlično. Devojke, svaka vam čast, završili ste prvi korak. Vidim da su vaši ljubimci zadovoljni, a mi idemo dalje. Da. Moram napraviti lepo dvorište za mog zeca. Stormy obožava da šeta i diše svežim vazduhom. Dakle, prvo mi treba travnjak. Da, napravio sam svoju kuću. Izgleda super. Idem unutra. Da, ovaj travnjak će mi odgovarati. Mislim da niko neće biti protiv ako uzme malo. Ko je to? Komšinica? Čekajte. Šta je uradila? Čudno. Šta? Ukrala je deo mog travnjaka. To nije lepo. Dakle, travnjak izgleda super.
A sad ću staviti ogradu da niko tuđi ne uđe kod nas. Super! A unutra kućice na prvom spratu će biti fotelja isto. Na sto ću staviti vazu cveća, zatim televizor i puno slika. Tu će biti kamin, a na njemu knjige i cveće. A još treba dodati ormarić. Odlično je ispalo. Prvi sprat kuće spreman. Stormy, kako ti se sviđa? Neoduševljena, vidim. Drago mi je. Čekajte, došla mi ideja. Stormy sigurno treba drugarica. Imam plišanog zeca za nju. Stormy, ne plaši se, to je samo igračka. Kako slatko! Sprijateljili su se. A šta je to smislila Barbie? I ja sam napravila prvi sprat za svog pacova Glory. Gledajte, njoj se sviđa. Usput i ja sam sredila dvorište i napravila sam točak za nju. A ovu fotelju za dnevnu sobu smo birali zajedno. Devojke, prvi spratom izgledaju divno, možemo nastaviti. A šta smislite za drugi sprat? Znam! Tu će biti kuhinja. Stavit ću dekor u obliku sira. Tu će biti stepenice. Ako Glory prođe kroz sve ovo, može da dođe do svoje hrane. Odličan labirint, jel da? Meni se sviđa. Šta je to kod brat? Stormy, hajde da napravimo pauzu za večeru. Potrebne su mi slamčice. Uzet ću ih. Hej, a gdje su moje slamčice? To nije fair. Dobro. Mogu probati ovako. Baš je ukusno. Obožavam šlag. Odlično. Sada imam plastične slamčice. Zalepit ću ih na zid. Po njima će Glory moći da se penje. A ovdje ću staviti tepih. I staviti njenu posudu za hranu. A evo hrane. Glory je već ovdje. Ogladnila je. Dobro, možeš jesti. Prijatno, draga. Oho, a Glory je jako gladna. Pogledajte kako spretno prelazi sve izazove. Čestitam, stigla si. Ponosna sam na sebe. Moj drugi sprat je stvarno sjajan. Slažem se, Barbika, to je super ideja. I ja želim tako. Stavit ću hranilicu i pojilicu sa svežom vodom. Zatim ću ukrasiti sobu lepim tepihom i stočićem. A na njega ću staviti šargarepu. Stormy, hajde ulazi. Šta ti voliš da jedeš? U redu, sama ću te dići na drugi sprat. Wow, brat! Uradila si sve što Stormy voli. Ovdje definitivno nikada neće biti gladna. Odlično ste se snašla, devojke. Idemo dalje. A na trećem spratu ću napraviti spavaću sobu. To ću staviti ovdje, ovo ovdje. Tu će biti tepih. Odlično! A tu će biti kućica za Glory. Ovdje će moći da se odmara. Sjajno sam smislila to, zar ne? Samo kako će stići na treći sprat? Nisam razmislila o tome. Ideja. Tu ima prozor, ali neće nam trebati. Bolje da stavim dimnjak ovdje. Da. Kroz njega će Glory doći na treći sprat. Hajde, draga, probaj. Hajde, verujem u tebe. Bravo, a nisam ni sumnjala. Uspela si. To je zaista sjajna ideja. Tu ćeš moći da spavaš posle ručka. Da. Ja znam šta moj ljubimac voli. I spava je super. Pa dobro, sad je moj red. Vreme da doteram treći sprat. Tu će biti ormarić. A na njemu radio. Moje Stormy voli da sluša muziku. I na krevet ne smijem zaboraviti. Hajde, Stormy, hoćeš da spavaš? Samesti se udobno, a ja ću uključiti omiljenu muziku. Da, i ja je volim. Ova pesma je super. A sad je vreme da obučem moj Stormy. Ima puno odeće. Ali treba će nam pidžama za spavanje.
O, pogledajte kako slatko. Stormy u pidžami u obliku zeca. To je tako smešno. Dobro, moram da očistim svo smeće da bi bilo lepo. Jao, fuj, odvratna paučina. I ovu koru ću baciti. Odlično, sve sam očistila. A sada želim da ofarbam kuću u moju omiljenu crvenu boju. Odlično ide. Ostalo još malo. I eto, završila sam. Cool. Oduševljena sam. A od ovih olovaka ću da napravim divne prozore. Predobro. O, imam neverovatnu ideju za travnjak. Sačekajte, sad ćete sve vidjeti. Ofarbat ću ove kartice. I moći ću da se igram sa njima kada poželim. Eto! Sada mogu da skačem. Op, op, op. Super! To je jako zabavno. Oho! Jadno drve. Potpuno se osušilo. Nema veze. Sad ću ga zaliti. O, da, tako je mnogo bolje. Super! I ja sam završila. Znaš šta? Ja ću ukrasiti svoju kuću. Halo, hitno mi je potrebna vaša pomoć. Dobar dan, gospođice. Šta kažete na roze farbu, je li? A ne, bolje zlato. Eto. Ovo nije za vas, a već za moju kuću. Hajde, učinite zlatno. Sve jasno, gospođice, već počinjem. Dakle, prvo ću da rastopim zlato uz pomoć vatre. Tako je. A zatim ću da ofarbam krov. Samo ću da sipam sve preko. O, kako lepo curi. Treba mi još zlata. Nema problema. Mogu ukrasiti zidove ovim polugama zlata. Tako je. Pogledajte, da li vam se sviđa, je li? Wow, ovo je divno. A rano je još da ti platim. Šta je sa ostalim ukrasima? Trenutak. Koju boju ćete izabrati? Naravno da zlatnu. Važi. A koji tepih? Crveni. I koju biljku? Pitaš me? Naravno da drvo od novca. Razumeo sam vas, gospođice. Sad će sve biti gotovo. Sad čekajte malo. Sad ću sve da sredim. Dosta, zadovoljna sam. A možeš da ideš. Pa dobro, gospođice. Doviđenja, lepotice. O, konačno mogu da uživam u svojoj novoj kući. Samo da mi dosadne komšije ne smetaju. A Jane, pogledaj ovaj znak. Šta? Meni je ulaz zabranjen? A baš si bezobrazna. Tako sam tužna. A moram hitno da smislim kako da dekorišem kuću iznutra da bih popravila sebi raspoloženje. O, ideja! Roxy, a mogu li da uzmem omute od sladoleda, ili? Baš ti hvala. I štapići ću isto uzeti. O, a od bake ću pozajmiti ogledalo. Samo da je ne probudim. Polako. O, ovaj putni znak je baš ono što mi treba. O, a još ću uzeti prazne flaše od kole. A šta ovdje ima? Da, još jedna flaša, cool. Šta je ona smislila? Dakle, od ovih predmeta ću da napravim 100. Eto ga. A od mojih omiljenih šarenih čarapa napravit ću tepih. Da. A moram samo pravilno da ih povežem i bit će veoma lepo. O, da. Ispalo je predobro. Dakle, a šta je ovdje? A, štapići. Od njih mogu napraviti police gdje ću moći da smestim mog ždrala i biljke. O, kako je sve lepo. O ne, ali sve kvare ove šare na zidu. O, ali znam kako da popravim to. Ne nosim džabe nalepnice sa sobom. Od njih ću da napravim srce.
Zar to nije preslatko? Pogledajte! A na drugom zidu ima mesta za ogledalo. Nedostaje mi samo ormarić, ali sad ću ga brzo nacrtati flomasterom. Eto, odlično mi ide. Ja sam pravi umetnik, a tu ću nacrtati cvet. Lepota. Šta kažeš, medvediću? Hajde, zauzmi sto. Sad ćeš živeti ovde. Šteta što nemam nikakav skup nakit. Pa čak ni krunu. Ali to nije problem, mogu je nacrtati. Eto, sad se osjećam kao prava princeza. Što je to? Vaše visočanstvo. Britney, skloni se iz moje kuće. Baš si bezobrazna. Dakle, moju kuću također treba srediti unutra. Zato ću prvo staviti mekani tepih. Da, mogu se odmarati na njemu. A prozore ću ukrasiti zlatnim zavecama. Ekstra. Nedostaju mi samo moja omiljena slova. Eto, neka svi znaju da sam ja jako bogata. Dakle, vreme da sredim svoju garderobu. Treba će mi veliki regal za moje cipele, tašnice i ostali aksesuari. I krunu ću obavezno staviti tu. Kako vam se dopada moja slika? Nju ću okačiti na ovaj zid. Eto, a drugi zid će zauzeti ogledalo i ormarić sa mojom omiljenom kozmetikom. Usput, moram našminkati usne. Da, kako sam lepa. Sad ću se slikati. Ali kome da pošaljem ovu sliku? Tačno, poslaću ovaj selfie Jane, neka mi zavidi. Šta je ovo? Šta? Britney je sredila kuću? Dobro, lajkovat ću. Zanima me šta to radi Jane na svom travnjaku. Pije čaj. Ona stvarno misli da je to zabavno. Mnogo bolje da se napravi žurka. Dobar dan, gospođice. Rado ću organizovati vašu žurku. Kako vam se dopadaju ovi zlatni zvučnici i disko kugla, jeli? Ne brinite, za vašu muziku sam unajmio profesionalnog DJ-a. Napravit će pravi doživljaj. Hvala, sve mi odgovara. Ovo je za vas. To će mi biti dovoljno. Doviđenja. Pa dobro. Zdravo, drugarice. Dođi na moju žurku. Hajde da ludujemo. Da. Kako je glasno. Halo, zdravo. Komšije puštaju preglasnu muziku. Požurite. U čemu je problem? Trenutak. Sad ću sve da sredim, ne brinite. Hej, devojke, kakva je to buka? Nikakve glasne muzike. Jeste čuli? Mislim da se možemo dogovoriti. Ovo je za vas. I možete da nam se pridružite. Hvala na pozivu. Da, ovdje je zaista zabavno. Šta ovo? To nije fair. A mene nisu pozvali. Mamice, požar! Bežite svi! Ne, stanite, gde ćete? Ne boj se, imam aparat za gašenje požara. Sad ću ti pomoći. Eto. Uspela sam. Hvala, oprosti mi. Hajde da se družimo. Mir. Dakle, prvo ću da ofarbam svoju kuću u roze boju. Ali moram se presvući. Da, tako je mnogo bolje. Koju nijansu da izaberem? Neka bude svetlo roze. Da, ova boja savršeno odgovara za krov. Da, divno. Baš sam zadovoljna rezultatom. Ali to još nije sve. Vreme je da dodam još par detalja. Uzet ću šablon usana, malo ruža i šljakica.
lepo. Mnogo mi se sviđa. Kako izgledam? Da li mi je frizura u redu? O, da, ja sam kao i uvek prava lepotica. Ovi pufnasti oblaci su mi dali ideju kako da ukrasim moj divni krov. Obložit ću ga istim takvim oblacima, samo roze. A još ću dodati roze balone i moju sliku. O, super! Wednesday, kako ti se sviđa moja kuća? Previše roze. Vreme je da i ja dodam malo vatre u dizajn svoje kuće. Tako je. Mladice, kakav užas! Wednesday, jesi li u redu? Da, savršeno, kao i uvek. Sada, kada je kuća ofarbana u crnu boju, vreme je da unesem nekoliko zastrašujućih detalja. Zombi, naređujem ti, ustani iz mrtvih i pomozi mi da ukrasim dvorac. Zdravo, gospodarice, razumeo sam vas. Vašem dvorcu nedostaju lanci i kosti. Obožavam kosti. A od ovog ću da napravim rešetku na prozorima. Zombi je super. A poklopac kovčega ću koristiti kao šablon. Tako je. Gledajte šta sam napravio. To ću staviti na krov. Zombi je odličan majstor. I tu ću staviti par koščica. Kako si, prijatelju? Jesi zaboravio glavu? Gospođice Wednesday, ja sam završio. Nije loše. Evo obećane plate. Zaslužio si je. Izvoli. Hvala, gospodarice. Laku noć. Dakle, Vrano, zauzmi krov i čuvaj moj dvorac. Da. Pažnja, pažnja, hitne vesti. Imamo nove komšije. Zdravo, ja sam Barbie, drago mi je. Njen novi dvorac osvetljava naš kraj. Nećete verovati, ali najmračniji i najužasniji mesto se nalazi skroz pored. To je dvorac Wednesday. Trenutak. Wednesday, treba nam osmeh za naše gledaoce. Sklonite kameru. Snimanje je zabranjeno. Marš odavde! A vreme je da sredim svoje dvorište. Dakle, počinjam. Ovom drvetu neće smetati nova frizura u obliku srca. Da. O, kako slatko. Rasti veliko, a ja ću da te zalivam da se pojavi više cveća. Odlično. Ispalo je divno, zadovoljna sam. O, hoću još da napravim stazu. Šta se tamo dešava? Moja glava. O, evo moja staza od kamenja. Gotovo je. Sada mogu da obučem omiljnu haljinu i malo da se odmorim na travnjaku sa koktelom u ruci. Da, savršeno. Šta kažeš, Wednesday? Kako je sve preslatko, povratit ću. U mom dvorištu neće biti nikakvog cveća i slatkih srca. Ne postoje ništa bolje od grobova mojih omiljenih heroja. Jer za mene su oni živi večno. O da. Još par spomenika i to je to. I naravno, treba mi crveni tepih i lobanje za atmosferu. Eto. Ovo dvorište je baš u mom stilu. Strašno lepo. Pitam se šta radi Wednesday tamo, ili? Sad ću da vidim. Nije lepo posmatrati nekoga. Moj dvorac je pun duhova. U njemu nema mesta za strance. Šah i mat stvar. Ma daj, nemoj da se ljutiš.
Šta kažeš na novu pločicu za kuću, jeli? Šahovska tabla će baš odgovarati, kao i ova jeziva slika sa paučinom. I naravno treba mi što više slepih miševa i paukova. O, da. Osim toga ću staviti crne police za moju zastrašujuću kolekciju. Evo je. O, da. Obožavam svaku figuricu. Hvala, prijatelju. Ali tvoja ruža mi nije potrebna. Ti mi se sviđaš mnogo više. Jer od tvojih kostiju mogu napraviti odličan stol. A grudi ću koristiti kao lampu. O, da, super. A još ću napraviti ćoše za stvar. On će biti oduševljen kada vidi. Stvar, pogledaj, to je tvoja nova garderoba. Jel ti se sviđa? O, a vidim da si oduševljen. O, da, ti si pravi maneken. Lepo ti stoji. Usput, potrebna mi je tvoja pomoć. Ne boj se, to neće boleti. Hoću da stavim tvoje otiske na mojim zidovima. Da, tako je. Ispalo je lepo, hvala. Kakva lepa paučina. Treba je okačiti po svim zidovima. A ja sam oduševljena. Šta se tamo dešava? Kakve čudne komšije imam. Mislim da je vreme da ukrasim zidove. Samo pogledajte kakva slatka srca. Dodat ću još osvetljenje, a na pod ću staviti ovaj lep roza tepih. O, da, ovdje je baš prijatno. A još ću da napravim stol za moju šminku. Pogledajte koliko kozmetike imam. Ja obožavam da se šminkam. I sve je naravno roze. Sad ću sve lepo poređati na stolu. A još sam okačila ogledalo da se divim svom odrazu. A na ovim divnim policama ću staviti različite ukrase. I naravno da ću staviti moju omiljenu sliku i krunu. O, kako mi dobro stoji. Super! Mnogo mi se sviđa. A vreme je da zapalim selfie u svojoj novoj kući. Jao, šta je to? Fuj, kako odvratno. Pozivnica na žur kod Barbie. Dobro, doći ću. U goste se uvek dolazi sa poklonima. Ja ću joj doneti moje jelo. Žele oči u sos od jagoda. Nadam se da će se joj dopasti to. Oj, sama bih to rado pojela. Hej, društvo. Fuj, odvratno. Hej, jeste gladni? Kako odvratno? Dobro, probat ću. Hvala, Wednesday. Oho! To je veoma ukusno, a nisam očekivala. Hoćeš čaj? Izvoli, sad ću da ti sipam. Šta je to? Gotovo? Možeš da piješ? Da li ona zna da su čaše prazne? Pa dobro, pravit ću se da pijem. Fantastično. Da, veoma ukusno. Hvala, Barbie. A sada Sophie, osmeh. Žurka je baš super. Hvala što ste došli. Zdravo, devojke, kako ste? Jao, a vidim da loše. Dobili ste lošu sobu? Haos je, slomljen mi je krevet. I buba švabe su pod jastukom. A, sklonite to. Enid, uplašit ćeš sad sve njih. Prekini da vičeš. Uzet ću ih sebi. Fuj, odvratno. Wednesday, neću da živim u jednoj sobi sa buba švabama. A ja neću sa tobom. Svi moraju da žrtvuju. Prekini da me pipaš. Dobro. Izmislila sam nešto. Uradit ćemo svoje sobe iz početka. Ja sam već izmislila svoju. Ispalo je slatko, zar ne?
Enid, mnogo svetlo. Hoćeš da me zaslepiš? Eto, možeš da vidiš moj crtež. Ja ću napraviti sobu u svom stilu. Budi spremna. A ja mislim da je soba Wednesday slatka. Ali kod Enid je vrlo slatka. A mislim da bilo koji namještaj će biti fantastičan. Dobrodošli u novi challenge na kanalu Barada. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Donesi mi onu užasnu crnu kutiju. Da, ovu. A može malo brže. Hvala. Da vidimo šta ima unutra. Ju, šiš miševi. To mi je brat stavio. Jao, crna farba, odlično. Ovi beli zidovi me podsjećaju na bolnicu. Napokon ih mogu farbati. Savršeno. Dakle, šta ima još tu? O, to je krevet. Treba ga samo sastaviti, ali nema instrukcije. Stvar, pomozi mi. Enid, skloni se. Hvatam. Odlično. Bušilica će mi pomoći. Počinjem. Wednesday, baš ti dobro ide sabiranje namještaja za mladu devojku. Sada hoću da ofarbam krevet u crno. Mislim da će tako biti bolje. Nešto još fali. Tačno, moj sanduk sa tajnama. Čula sam tajne. Moram da vidim. Malo stvarčica za sobu mi neće smetati. Ove stvari su natopljene uspomenama o detinjstvu i porodici. A sada treba staviti zavesu od svakakvih radoznalih devojčica. A vole oni često da zaviruju. Ostalo još malo. Dodat ću malo svetla. I mislim da nedostaje crvene boje u mojoj sobi. Hoću da stavim crvene tragove, ali neću da prljam svoje ruke. Stvar, pomozi mi. Hvala, slobodan si. Sve je gotovo. Šta Enid radi tamo? Enid, stoj gde si stala. I ni korak više. Gledaj pažljivo. Ima tvoja i moja strana. Ne smeš da staješ za žutom trakom. Jesi me čula? Joj, Enid je malo tužna. Smiri se, dušo. Izvinite, a redko mi bude to. Na vreme je da i ja okrećem svoju sobu. Imat ću sobu bolje od Wednesday. I još će me moliti da je pustim unutra. O, kakva lepa boja. Obožavam je. A sad treba da naručim sve što mi treba od namještaja. O, a već su stigli. Trčim. Zdravo. Da, uđete, molim vas. Odlično. Hvala na pomoći. Ćao, čao. Šta me čeka ovdje? Žuta farba i četkica. To mi treba. Sad ću da ofarbam krevet i pod. Živeću kao da sam na suncu. Žuta boja mi podiže raspoloženje. Šta još ima u kutiji? Oho, tako mnogo plišanih igračaka. Baš cool. Wow, Enid, tvoja soba već izgleda mnogo slatko. Ali to je tek početak. Treba okačiti ovdje trake. Pogledajte ovu lepotu. Baš mi se sviđa. Okačit ću još i leptira. Baš je sladak. Ovo je moj lovac snova. I zalepit ću srce. Divno. Ali nešto nedostaje. Hoću da obojim prozor. Dobro je što imam celu kolekciju lakova za nokte. Mogu da ofarbam prozor u svoje omiljene boje. Eto ga! Kako vam se čini? O, Enid, to je prelepo. Mnogo mi se sviđa. Wow, kakve lepe figurice i knjige. Enid, baš si se potrudila. Sve izgleda čarobno. Kao sa slike. Da, Wednesday, znam da hoćeš u posetu, ali nažalost imamo pregradu. Zato sedi na svojoj tamnoj i smornoj strani. Stvar, ne pomeraj se. Omašit ću sa lakom. Hoćeš valjda da imaš lepe i doterane nokte? Stavit ću ti moderni flaster i... neki prsten. Ovaj će biti dobar. I ovaj. I ovaj? Izgledaš prelepo.
Šta? Stvar? Kod mene? Šta radiš ti tamo? A brzo pokaži ruku. Fuj, odvratno roze prstenje. I ovaj roza lak. Zar ti se nije svideo moj crni? Odvratan si stvar. Odlazi. Wednesday, previše si surova s njim. O, to su kod mene došli. A zdravo, Robert. Ej, tu sam. A šta si hteo? Šta? To je poklon za mene? Kako je slatko, hvala. Ćao. O ne, ćao. Da vidim šta mi je poklonio Robert. Jedva čekam da otvorim. Šta? Kuće? I love you. O, baš je sladak. Zvaću te... sunce. Moje sunce. Sad ću te malo doterati. Mnogo ti lepo stoji ova rozna mašna i džemper. Sad si prava dama. Šta? Nemoj pričati. Da, i ja imam probleme sa komšinicom. Molim. Katastrofa. Moram prekinuti to. Imam i ja kućne ljubimce. Zdravo, mali moj. Imat ćete težak zadatak. Morate naterati Enid da viče. Nadam se da ćete uspjeti, buba švabice male. Ti si najslađi, zvaću te Karl. Jo, šta je to? Sklonite, buba švabe, užasno. Koliko ih ima? U pomoć. Poješće me, buba švabe. Ne znam šta da radim. Treba mi pomoć. O, došli ste baš na vreme. Možete da sklonite sve ove insekte. A šta će mi to? Treba da stavim? U redu. Ne boj se, sunce. Sad ćemo ih ubiti. Sa ovim možete čoveka da otrujete. Karl? Poginuo si. Užas. Poginuo mi je najbolji drug, Karl. Treba te lepo sahraniti. Odabrala sam ti najbolju kutiju. Nadam se da ćeš me gledati sa nebesa. Lepo spavaj, moja mala buba švabice. Neću te nikad zaboraviti. Nezamenljiva si. Šta je to? Enid? Hvala što si došla. Pravi mi se žurka. A već sam završila sa tortom. Posljednji dodir. Čekam goste. I ja sam rešila da napravim žurku. Jao, oči. Tačno, hvala stvar. Enid se uplašila. Znači da je torta odlična. Devojke, možete da dođete? Kod mene je već sve spremno. O, evo ih. Dolazim. Ćao, devojke. Hvala što ste došli. Ćao. Ulazite. Što? O ne, moja lepa torta. Sunce, sve si pojeo? Kako to? Kako si mogla da pojedeš celu tortu sama? Jupi, žurka, hoćete tortu? Možete da probate ako se ne bojite da se otrujete. Gde ćete? Ozbiljno ćete da je probate? U redu, hajde. O ne. Enid ima rođendan danas. Enid, donela sam ti tortu. Devojke su mi rekli da je sunce sve pojela. Wow, Wednesday, to je baš lepo od tebe. Hvala. Ja sanjam o prelepoj roza kući. Čak znam šta mi je potrebno za to. Ej, što to radiš? Šta si se zamislila? Dobro, napravit ću kuću iz svojih snova i niko me neće sprečiti. Dakle, počet ću sa farbanjem kuće. Uzet ću roze farbu, naravno. O, da. Pogledajte kako lepo curi ova farba. O, a boja je prosto magična. O, da, moja kuća je potpuno roze. Izgleda prelepo.
Tiffany, a šta ćeš ti raditi? Roze kuća, ozbiljno. Ja ću farbati svoju kuću u ljubičasto. Pucam farbom iz mog pištolja. Da, cela kuća će biti ljubičasta. A krov će biti crn. Njega ću obraditi vatrom. Tako je. Odlično. Šta je ova Jess opet smislila? Hajde, stavite mi to u dvorište. Hvala. A sada hajde da zalepimo ovu foliju koja liči na cigle. Super! A sad će moj pomoćnik Sam napraviti prozor. Sam, i ne zaboravi da staviš okvir. Da, naravno, gospođice Jess. Završio sam. I na krov neću zaboraviti. Oho, ovo podsjeća na pravu kulu dvorca princeze. To je to, završio sam. O, to je baš ono što sam htjela. Hvala ti puno. Ozbiljno? Tako i ja mogu, ali bez svakakvih pomoćnika. Imat ću svoje kule. One izgledaju mnogo bolje nego njene roze kule. Da, to je prava stvar. A sad ću uzeti crni papir i makaze. Hoću da napravim od papira lijepe uzorke. Tako je. Zalepit ću ih na kuću uz pomoć žvake. O, da. To izgleda baš dobro. Zadovoljna sam. Posljednji dodir i to je to. A sada uzimam šablon u obliku srca. Njega treba obojiti. Stavit ću preko foliju, a sada farbam. Kontura će biti crna. A unutra ću napraviti sve raznobojno. Da, tako je. I još malo. Wow, kako moćno. A sad ću dodati malo crvene boje. Ekstra. Dodat ću još zelene boje. I plave. Gotovo. Wow, ovo srce izgleda tako super. Hej, šta se to čuje? Moj pomoćnik je odlučio da napravi za moju kuću lijepu terasu. O, kako slatko! Hvala! Ne zahvaljujte. Kako boli. Udario sam prst. Jadan ja. Šta da radim? Kako je smotan. Dakle, šta ja da napravim? Znam. Prvo treba staviti stubove. Da, tako je. Odlično, ja mogu sve sama. Meni niko ne treba. A sad ću napraviti krov i crnu ogradu. O, da. Sada na terasi mogu praviti roštilj. Dakle, spremit ću par pljeskavica za burger. Kakav miris, nevjerovatno. O, kačić ovdje ovu krovnu, baš je slatka. O, a što to tako miriše? Oho, Tiffany peče nešto ukusno. A ja sam tako gladna. Šta da pojedem? O, smislila sam. Da, napravit ću za sebe šećernu vunu. Imam specijalni aparat. Treba malo sačekati. Skoro sam završila. Eto, sada mogu da probam. Prelepo. O, sad sam se setila da kuća mojeg snova ima oblake. Upravo su oni nedostajali za potpunu sliku. Stavit ću ih ovdje i napraviti stazu u obliku duge. O, neverovatno, moje dvorište je prelepo. Dakle, Jess, tvoja kuća je stvarno predivna. Ja sam oduševljena. A sada, hajde da vidimo šta je uradila Tiffany. O, ona je odlučila da izloži stazu ka svojoj kući od crnog uglja. To je zanimljivo rešenje. O, gledajte, stavila je čak i sveće da se niko sigurno ne izgubi. I par nadgrobnih spomenika. Sumnjivo, ali dobro. Devojke, vaše kuće s polja su već spremne. Svaka vam čast. Idemo dalje. Sad ću ući u svoju kuću. Jao, ovdje je tako prazno. Treba nešto uraditi. Dakle,
Prvo ću okačiti rasvet ovdje. Divno. A zatim lijepe zavese. Ekstra. Šta još da dodam? Znam. Napravit ću par slika. Kako sam lijepa. Nevjerovatno. Sad ću ove slike staviti na zavese. Šta može biti lepše od mene? To je najbolji ukras. I dodat ću još malo cveća. To je divno. Već mi se mnogo sviđa, ali još nije kraj. Uzet ću farbu i četkicu i nacrtat ću na vratima lep crtež jednoroga. Aha, to je rog. A sad ću nacrtati sve ostalo. Oči. A zatim uši. Neću nigde da žurim. Hoću da sve ispadne lijepo. A nos će također biti žuti. A tu će biti roze jezik. Eto, moj jednorog je spreman. Presladak je. Čekajte, plafon mi se uopšte ne sviđa. Izgleda tužno. Sad ću ga ukrasiti penastim cevima. O, da! Ovo baš podsjeća na dugu. Svaka mi čast. Hoću još da okačim na zidove mekane roze jastuke. Da? Kako romantično. Čekaj da šta da stavim na pod? Tepih, naravno. A neka i on bude roze. I treba mi puno igračaka jastuka. Tako je. Da, o boljem nisam ni sanjala. Sada mogu malo da odmorim. Ja sam također odlučila da renoviram svoju sobu. Okačila sam rasvetu, a na zidu će biti poster mog omiljenog rockerskog albuma. Da. A na drugi zid ću okačiti što više mojih omiljenih CD-ova. Napravit ću 100 od guma. Da, to je baš brutalno. A na njega ću staviti sveće, paukove i bundevu. Par lobanja isto neće smetati. O da. Ovdje će biti fotelja. Kako je mračno i brutalno ovdje. Ja obožavam svoju sobu. Hoću što pre da napravim neku žurku. I jedva čekam. A meni trebaju najveći zvučnici. Da, ovakvi će biti taman. Oho, sprema se dobra žurka. Ali da li je spremna za to komšinica Jess? Sad ću odsvirati nešto na gitari. O, da! To će sigurno probuditi Jess. Šta se to čuje? Kakva užasna muzika! Previše glasno! Sad će me oduvati ovi zvučni talasi! Moja luda komšinica Tiffany je odlučila da napravi ovdje rock koncert, jel da? Jess će bar poslušati dobru muziku. Ne, isključi to odmah! Ne mogu te da slušam! Krenut će mi krv iz ušiju! Daj mi to! Hoćeš da sviraš? Drži ukulele! Ona bar prijatnije zvuči! Šta? Ozbiljno? Jao, komšinica mi je smor. Jill i Rebecca obožavaju da zajedno igraju sa lutkama. Omiljena lutka Jill je Barbie, a Rebecca jako voli Bratz. Samo što imaju samo jednu kuću. To nije u redu. Kako će stati tamo? Počela je svađa. To nije u redu. Šta raditi? Ideja? Napravit ću svoju kućicu. Odlična ideja, Jill. I ja ću napraviti ličnu kuću za svoj brat. Ja sam već pripremila crteže i materijale, ali potpuno ne razumem kako napraviti kuću od toga. Ništa mi ne ide. Rebecca, kako si uradila to? Samo sam talentovana, sve jednostavno. Pa dobro, snaći ću se sama. To sigurno nije teže od šminkanja. Tako, još malo. I... Da, odlično mi ide. Hajde da izmerimo naše kućice. Iste su nam. To nije u redu. Dodat ću još veliki krov. Odlično.
A krov ću ukrasiti srcama. O, kako slatko! Pogledajte, to je divno, baš mi se sviđa. O, Rebeka je isto smislila nešto. Ja isto imam krov, ali moje u ljubičastim zvezdama. Odlično je spalo. A šta da radim sa zidovima? Znam. Ofarbat ću ih u ljubičastu boju. Super! Odlično! A sad ću malo poprskati, Jill. To će biti zabavno. Hej, šta to radiš? Prestani! O ne! Moja kuća je ljubičasta unutra, ali htjela sam da imam sve roze. Treba hitno prefarbati sve u roze dok se farba nije osušila. Uspela sam! Moja kuća je divna! Šta dalje da radim? O, smislila sam. Treba će mi bušilica. Sad ću napraviti prozor. Da, uspela sam. A ja ću koristiti čekić. Samo da ništa ne pokvarim. Da, uspela sam. Sada mogu ubaciti ram. I Rebeka isto uradila. Ja sam stavila crni ram. To ti ponavljaš za mnom, a ne ja. Nije istina. Ja ću staviti na krov znak Barbie. Neka svi znaju čija je to kuća. Pa šta, a ja ću staviti na svoju kuću znak Brac. Eto, gotovo. Moja kuća je bolja. Ostalo je samo napuniti sobe moje divne kuće. Oj, spala mi je odlična roze kuća. Baš sam zadovoljna. A sad je vreme da sredim interijer. Počet ću od prvog sprata. Tu će biti lepa roze fotelja. A zalepit ću roze tapete i staviti mekani tepih. Na njega ću staviti mali stočić, a biljke i novine. A tu će biti ormar sa knjigama. O da, ispao je odličan dnevni boravak. A šta je smislila Rebeka? Ja imam lepu fotelju obliku usana. To je baš u stilu moj brat. Dodat ću tepih, a još sam stavila srebrne tapete. Divne su, zar ne? Dodat ću stočić, vreće i lampu. Da, tu će se odmarati moj brat. Šta još dodati? Znam! Nacrtat ću sliku. To će biti portret moje brat. Sad ću još malo, skoro sam završila. Gotovo! Pogledajte, zar to nije divno? Da, neka svi znaju ko je gazdarica ove kući. Oho, nije loše, ali nema veze. Ja ću smisliti nešto mnogo bolje. Imat ću klavir u dnevnom boravku. Moja Barbie je jako talentovana. Ona zna da svira klavir. Sedi, draga. Vidim da si oduševljena. Da, Rebeka tako sigurno ne može. O, što je to? Žurko? Jill, pazi se. Pored tebe živi prava patigol. To je disko kugla, a tu će biti scena. Da, moja brat ima svoj rock band. Ona često daje koncerte. Hajde da plešemo zajedno sa brac. Da, ponavljajte pokrete. Oho, Jill, tvoja komšinica je prava zvezda. Dakle, obavili ste još jednu fazu renoviranja. Pitam se šta će biti dalje. Hajde da vidimo. A dalje će biti kuhinja. Ja sam već pripremila kuhinsku garnituru. Zalepila sam tapete. A tu će biti ormarić sa različitom hranom. Da, moj brat obožava chips Pringles. A također ću staviti sto, a na njega piće i grickalice. I ne smem zaboraviti na stolice. I naravno treba mi muzički centar. Da, brat obožava da sluša muziku. Prijetno, draga moja. Tu je i kola i čips. Sve što ti voliš. O, Rebeka, ti i tvoja lutka znate da uživate? Pitam se šta je smislila Jill za Barbie? Moja kuhinja će biti nežna i slatka. Što? Ne, moja kuhinja ne sme biti gore nego njena. Sad ću napraviti nešto bolje. Imat ću pravu poslastičarnicu za Barbie. Tu će biti kolači, torte, pite i mafine. Barbie će biti oduševljena. Zatim ću okačiti zavese na prozori. Dodat ću sto i stolicu. I obavezno ću staviti kafu sa slatkišima. Da, tako je. A tu će biti kuća za mačku Barbie. Stavit ću činiju sa vodom i hranom. A evo mace, zove se Cleo. O, nismo znali da tvoja Barbie ima kućnog ljubimca.
Dakle, Jill, napravila si stvarno dobar kafić. Tamo ima baš mnogo različite hrane. Dakle, završili ste i drugi sprat, svaka čast. Napišite u komentarima čija kuhinja vam se više sviđa, Barbie ili Brac. Hajde da saznamo šta će biti dalje. Na redu je treći sprat. A ja već znam šta ću. Tamo će biti spavaća soba. I imam ovakav krevet. Tvoj krevet sigurno nije bolje od kreveta Brac. Spavaća Barbie će sigurno biti bolje, ne sumnjaj. Stavit ću roze krevet i dodati slatke jastuke. Zatim ću staviti mekani roze tepih i stavit ću stočić sa ogledalom. Da, tu će se moja Barbie šminkati svaki dan. A šta je kod tebe, Rebeka? Ja ću početi od lepih jastuka u obliku usana su. Stavit ću tepih u obliku zvezde i ormar. Da, na njemu će biti šminka moj Brac. I obavezno treba okačiti ogledalo. Eto, šta misliš, Jill? Ona čak nije ni pogledala. Nema veze, sad ću privući njenu pažnju. Ej, ne zanima me. Razmišljam o sobi moje Barbie. Odlučila sam da napravim garderobu. Tu će biti ormar sa odećom, tako je. Sad ću sve lijepo okačiti. I stavit ću još jedan ormar za torbice. Da, preslatko. Dakle, spavaća soba za Barbie je spremna. Divno. Oho, super ideja. Ali nema veze. Moja Brac isto ima odeću. Neka bude ovdje. A dole ću staviti obuću. Zatim ću dodati fotelju da bi Brac mogla da se odmori nakon biranja šta da obuče. Gotovo. Wow, vaše spavaće sobe su super. Jill je čak i okačila rasvjetu. Rebeka, šta ćeš ti? Imam jednu kreativnu ideju. Ja neću imati klasični prozor. Tu će biti tobogan. Kako ti se sviđa? Šta će ti? To je previše ekstremno. Ovaj tobogan ide dole, pravo u bazen. Tamo su i kokteli i krug. Da, moje Brac će odmarati ovdje. Ideja je zaista super, ali nema veze. I ja ću napraviti tobogan. I dole će isto biti bazen, samo roze. Stavit ću ležaljku i krug u obliku flamingo. Devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo, svaka vam čast. A Jill, mislim da je vreme da se osvežiš malo. Što si uradila? Znaš šta, mogu i ja tebe da polijem? Eto ti! Jao, devojke, a vi znate da se zabavite? Okej, hajde bolje da pogledamo vaše kuće. Rebeka počinje. Njena kuća za Brac izgleda baš brutalno i moderno. Uspela si, svaka čast. A Jill je napravila nežnu i slatku kućicu za svoju Barbie. Dakle, vreme je da sredim svoju kuću. Gledaj pažljivo. Treba malo magije. Eto, dočarala sam plastelin. Sad ću ga razvaljati i napraviti jedan veliki listić. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A sad ću seći pravougaonik i zalepiti ga na zid svoje kuće. O da, ispalo je divno. Napravit ću lepe šare. A sad mi treba četkica i sladoled. Baš je ukusan. Sladoled mogu pojesti jer mi treba samo štapić. A ja ću početi da farbam svoju kućicu. Eto, sladoled sam pojela, treba mi još jedan. Četkica mi ne treba, uzet ću sunđer. Da, on ostavlja baš lepi tragovi. Divno, gledajte, sada to liči na ciglu. I još jedan sladoled sam pojela. Sada mogu napraviti nešto od ovih štapića. Da, sad ću nešto smisliti. Odlomit ću kraj. A sad ću to sve zalepiti na kuću. Tako je, nastavit ću da radim. Odlično mi ide. I na krov ću staviti malo. Gotovo, baš mi se sviđa. A sada to sve treba ofarbati. U crnu boju, naravno. Obožavam ovu boju. I dodat ću malo crvene. Šta se dešava? Šta je to? Vanessa! Jesam li te pogodila? Izvini, slučajno sam. Ja sam već obojila svoju kuću u roze boju.
ukras ću koristiti marshmallow. Da, poređat ću ga ovako. Baš mi se sviđa. O, Lutko, ti mi pomažeš? Super, mi smo odličan tim, baci kocku. A sad ću s pomoć ovog vajka dodati srca na zid kućice. Super, pogledajte kako to slatko izgleda. Ja sam oduševljena sam i moja Lutka isto. A šta da stavim na krov? Neka budu ova srca na krovu. Da, to je divno. Ups, izvini. Marš od moje kuće! I ja ću ukrasiti svoj krov. Ali ne srcama naravno, nego slepim miševima. O da, ali ni to ni sve. Okačit ću jeziva krila. Sada moje kuće izgleda baš brutalno i mračno. A ja ću staviti beli okvir ekstra. I srce na kući. Gledajte, ono sija ekstra. A vidi moj krov. A, da. S polja kućica izgleda ekstra. Buh! Nemoj da me plašiš. A vidi šta imam, Lutko. To je lepa, lepljiva traka. A mi ćemo napraviti takve pločice u tvojoj donjoj sobi. O, vidi kako super ispada. A zidove ćemo ukrasiti roze mašnicama. Preslatko, jel da? A jednu mašnu ću staviti tebi. A baš ti dobro stoji. Čekajte, šta je to? Šta se dešava? Još malo. Tako je. Još. Da vidimo šta je spalo. Komadići. Da, to mi treba. Stavit ću ih na pod. Odlično. Ostalo je sve ofarbati u sivu boju. Mnogo mi se sviđa ova nijansa. Ekstra. Ali ni to ni sve. Treba okačiti zavese i luster. Ekstra. Ja obožavam sveće, tako da ću dodati što više. Stolice ovde. Sat i kamin. O da, moja soba je mnogo dobra. Lutko, sedi i uživaj. Ti si moja kraljica. Vidim da uživaš. Šta je bilo? Gledaj! Tu će biti sudopera. Pored šporet. A ovo mali frižider. Eto ga. Stavit ću još police. Slatkiše. I ukrase. O da. To je mnogo slatko. Moja kuhinja je skoro spremna. Jo, ali ja sam sasvim zaboravila na sto. Sad čekaj malo. O, tačno. Na zid mogu staviti travnjak i cveće, tako. I naravno sto i stolice. Eto, sada možeš da sedneš i da jedeš. Pa, jel ti se sviđa? A vidim da ti se sviđa. Uzmi tanjirić za svoj doručak. Prijetno, Barbiko. Eto, posluži se. Da, moja kuhinja je ispala odlična. Svaka mi čast. O da. Ne mogu da se nagledam na svoju sobu. Ona je odlična. O, kakav mekan tepih. Savršen za moju sljedeću sobu. A zid ću ukrasiti lepim zavesama. Dodat ću još roze krevet i rasvetu. Zatim lampu, noćni stočić i ormar za stvari. Vidi, jel ti se sviđa, Barbiko? Naravno da ti se sviđa. Mnogo lepo, sve divno. A lezi na krevet, odmori se. Tu možeš da spavaš i da radiš. Imaš prelep roze laptop. Sve kao što voliš. O, ja sam srećna kad si ti srećna. Šta? Platica? Hej, šta radiš? I ova mi ne treba, i ova. Kakav miris. Kod mene na tepiku će biti prave latice ruža. Da, a cvećem ću ukrasiti zid. Crno-crveni krevet. Da, mnogo lijep. Zatim maneken. I ogledalo. Pa, kako ti se sviđa, moja draga? Ispalo je jako dobro, jel da? Ovo je nevjerovatno. Ipak moja spavaća soba je mnogo bolja. Ona je
mnogo slatka i nežna. Ostalo je srediti posljednju sobu. To će biti kupatilo. Stavit ću kadu u obliku cipele, a na zid ću okačiti leptire. Tako je. I treba dodati još puno slatkih detalja. Aha, i ne smijem zaboraviti na toaletni stočić. Wow, koliko imaš različitih flašica. Ti baš voliš da se kupaš, jel da? Uživaj, draga moja. Oh. Šta, leptiri? Odvratno, ja imam nešto bolje. To su slepi miševi. Haha. Stavit ću ih ovdje. Zatim ću dodati sveće, slike i naravno 100. Da, crn kao moje srce. Ali ipak nešto nedostaje u trpezariji. Da, znam. To je krv. A da, obožavam krvavu boju. I ukus je super. Sipat ću krv u čašu. O da, a sada možeš da probaš. Jel ti se sviđa? O, tačno, posljednji dodir. I to je to. Vanessa, vidi. A vidiš šta ja imam? To je travnjak. Sad ću da sredim svoje dvorište. Stavit ću lepo drvo i to je to. Ovdje moja Barbika može da leži na svežem vazduhu i da uživa. Još ograda i to je to. Dvorište znači. I ja sam napravila svoje dvorište. O, kako dobar pas. A moja Barbika će imati još i auto, znaš? A Roza, naravno. A mojoj ne treba auto. Wow! Moja kuća je divna. To je najbolja kuća na svetu. Jako sam zadovoljna. Šta to pričaš? A moja kuća je mnogo bolja. Ja sam zadovoljna. A i moja lutka isto. Iskreno, obe kuće su lepe. Da, slažem se. Šta? Ko kuca tamo? To su kod mene. Ćao, čao. Uzmi pare. Evo vaše poručbine. O, kakva teška kutija. Šta je to? Sad ću da vidim. Aha, ovdje je sve da bih napravila krevet iz snova. Wow, kakvo veliko pače drveta. Stavit ću ga na pod. Šta to planira? Joj, potpuno zdaronilo u kutiju. Odlično, evo moje ograde. Oho, kako je velik. Skoro sam sve izvadila. I naravno, instrumenti. Joj, bolelo je. Sklonit ću kutiju, smeta mi. I šta će sada raditi? Graditelj Mary kreće da radi. Dakle, stavit ćemo ovo ovako, a ovo ide ovdje. Baš je dobro ide. Uskoro će biti još bolje. Da, ja sam veoma talentovani graditelj. Krevet na sprat je gotov. Od uvek sam htjela takav. Šta? Sad je njen krevet mnogo bolje od mog. Nema veze, imam ideju. Sad ću ulepšati svoj krevet. Kupiti, da, sad čekam kurira. Zdravo, momci, izvolite. Brzo unesite. Gotovo, gospođice. Wow, baš lepo. Da. Krevet je postavljen. Još malo lepote. I dodat ćemo malo svetla. Slatke slike kako bi kućica bila još ugodnija. A sad uključujemo. Da, ispalo je super. Oho, to je neverovatno. Hej, zatvori usta, cimerko. Pa, ko sad ima najlepši krevet, jeli? Juj, boli. Šta tamo radi moja cimerka? Hej, šta gledaš? Šta da smislim? Da, znam. Uzet ću rekvizite svuda. Naprimjer, ove zavese su baš dobre. O, i ovaj stolnek će također trebati. Ja nemam mnogo novca, ali imam fantaziju.
Mislim da je baš lepo. Odlično, nije ništa gore nego kod Jennifer. Juj! Hej, Mary, šta to bacaš? Odakle ti ove divne zavese? A sad ide stolnjak. Od njega će napraviti viseću mrežu. Wow, tako je udobna. Baš je lepo odmarati u njoj. Zdravo, cimerko, kako si? Baš je dosadno. O, imam ideju. Sad ću naručiti nešto mnogo dobro. Mary će mi zavidjeti. Da, dolazim. Dobar dan, gospođice, vaša narudžba. Hajde brže ga instalirajte. Ovdje. Naravno. Sve je gotovo. Evo vaše plate. Hvala. Ćao, ćao. Halo, čekam vas sve na žurku u mojoj sobi. Ćao, devojke. Pogledajte moju kućicu. Fantastična je, Jennifer. Da, mnogo je dobra. Kod nas je VIP žurka, niko više ne sme da ulazi. Neka zabava počne. O, pala mi je na pamet odlična ideja. Sad ću. Stolnjak. A sad posuđe. I moji dobri, verni prijatelji. Šta je to izmislila opet? Pojačat ću muziku. A, šta je bilo? Kako ti se sviđa ovo, Mary, a? Gotovo. Preduzimam ozbiljne mere. Obezbeđenja? Da, kod njih je preglasna muzika. Smeta mi da spavam. Da, evo ga. Dobar dan, u čemu je problem? Pođite sa mnom, pokazat ću vam sve. Evo ih. Kaznite njih. Sad ćemo sve srediti. Šta se ovdje dešava? Hej, ko ste vi? Dobio sam žalbu na vas, gospođice. Jel da? Znam kako da rešimo taj problem. Izvolite. Pa smatram da vaša muzika i nije toliko glasna. Nastavite zabavu. Hej, što je to? Znam. Onda ću napraviti svoju žurku. Imam svetleći globus. A sad ću napraviti od ovih CD-ova nešto zanimljivo. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Odlično. A sad lepim delovi CD-a na globus. To je to. Super disko kugla spremna. Sad je atmosfera zabave uvek uz mene. To. A od ostalih CD-ova ću napraviti ukras za zid. Odlično, moja soba blista. I sad je vreme da uključim muziku na najjaču. Neka zabava počne. Što se tamo dešava? Oho, kod Mary je baš cool. Hajmo kod nje. Ćao, došli smo da vidimo šta imaš ovdje. Šta još da smislim? Znam, imam kutiju sa sijelicama. Kako su ekstra. A sad će mi trebati kabel. To je to. Rasveta je spremna. Samo da je okačim. Šta je opet smislila? Odlično. Svaka mi čast. Obožavam svoju kućicu. Radnik, brže ovamo. Uđite. Treba da sve sija ovdje. Kao kod moje cimerke, čak i bolje. Da, to mi je trebalo. Čestitam, sve radi kako treba. Uzmite pare. Hvala puno. Kako lepo. Bolje nego kod tebe, da? Jao, Jennifer, nešto se dešava. A, to je požar. Imamo vatrogasni aparat. Sad ću. Moram sve ugasiti.
Ne boj se, Jennifer, sve će biti u redu. Gotovo. Ali moja kućica je uništena. Izvini, Jennifer, ali možeš da živiš kod mene? U redu, hajmo kod tebe. Kod mene je također super, zar ne? Da, baš je slatko. Upoznaj moje plišane prijatelje. Od čega da počnem? O, smislila sam! Trebaju mi ovi šareni cevi. Stavit ću ih na krov, ovako. Wow, ispalo je tako lepo. Šaljem vazdušni poljubac. Super! Ej, a šta to ti radiš? Ja sam spremna za ukrašavanje kuće. Isto ću početi od krova, ali ukrasit ću ga lancima. O, da. Obožavam sve drsko i brutalno. A umjesto poljupca ću staviti lobanju. Jeste se uplašile? Haha, odlično. Ozbiljno? Dobro, a vidi kako lepe prozore imam. Što? A ja imam crne prozore. One su bolje. E, pa nisu. A, dobro, šta još da dodam? A, tačno. Uzet ću svoju lepu paletu sa senkama. Sad ću obojiti svoje zidovi. Divno. Sad imam pravu dugu. Ajuj. A, bilo zabavno. Wow, moja soba izgleda magično. Ali to nije sve. Stavit ću lep tepih unutra. Pored ću staviti mekanu fotelju, roza stočić u obliku srca i ukrasit ću sve detaljima. Wow! A ja ću koristiti slepe miševe za ukras. O, da. Pogledaj kako lepo izgledaju na ljubičastom zidu. Ali to nije sve. Stavit ću na zid svoju narukvicu sa šiljcima. O, da. To izgleda baš brutalno. Gotovo. A zatim mi treba kauč sa paučinom. Stočić sa lobanjom. Ovu policu. A malo detalja. I lep tepih. Obavezno mora biti crne boje. Ova boja je najlepša. O, da. O, čekajte, imam žvaku. To je dobra ideja. Da. Okačit ću na zid sliku Wednesday. Usput. Da li se njoj sviđa moja soba? Sigurno jeste. Odlično. Baš mi je drago što si zadovoljna. Uj, bolje da se vratim u svoju lepu kućicu. Tvoja je grozna. Dakle, gledajte. U ćošak ću staviti aparat sa ukusnim bombonama. I dodat ću slatke medvediće. Ali šta još da dodam? O, imam ideju. Mislim da ovdje ne treba duga. A bolje će izgledati u mojoj sobi. Okačit ću na zid ovako. I stavit ću ovdje svoju lutkicu. Enid, jel ti se sviđa naša soba? Hoćeš možda da pojedeš nešto? Imam bombone za tebe. Posluži se, draga. Izvoli, prijatno. Thank you. O, moja Enid je zadovoljna, a znači da sam i ja zadovoljna. Dakle, devojke. Prvi sprat je spreman, to je dobro. Hajde da vidimo kako ste ga ukrasili. Wow, svaka vam čast. Idemo dalje. Dakle, ja ću koristiti crni namještaj za moju kuhinju. Dakle, police ću ukrasiti lobanjama. Obožavam ih. Izgledaju tako jezivo, a i moderno. A pored ću okačiti pravi kovčeg. Šalim se, to je isto polica. Dakle, treba nam stočić, stolice i pribor za jelo. O, da, divno. Ali to još nije sve.
Na zid ću okačiti stari sat. Još malo detalja. I to je to. O, čekajte, ko je to? O, slepi miš. Da, to je kod nas, hajde dođi. Wednesday, došla ti drugarica u posetu. Hajde, uživajte, devojke. A ja ću popiti malo kole. Dobro sam poradila, super. Jao, kakav užas! Ova kuhinja je grozna! Ne odgovara nam. Treba nam nova kuhinja. Da, ova će izgledati super. A na roze ormarićima ću nacrtati nešto. Aha, tako je. Još malo. Kakva lepota, odlično ide. A nisam džabe išla u umetničku školu. Ostalo je dodati nekoliko detalja. Tako je, koristit ću različite boje. Žutu, crvenu i plavu. Odlično je spalo. Pogledajte kako lepu i slatku kuhinju imam. Stavit ću je ovde. Aha, tu ću staviti šareni zid. Odlično. I stavit ću malo detalja. Preslatko. Obavezno nam treba sto, stolice i hrana. I nikako ne smem zaboraviti na macu. Pogledajte kako je slatka. To je najbolja prijateljica moje Enid. O, potpuno sam zaboravila. Imam roze zvučnik. Moja Enid obožava da sluša muziku. Pogledajte kako dobro pleše. O, da, ta muzika je prelepa. O, da, hajde svi da plešemo. Devojke, vaše kuhinje su prelepe. A šta je kod Wednesday? O, ona pije čaj sa svojom drugaricom. A Enid se zabavlja sa macom. Super. Britney, hvataj. Ne, pauk. Plašim se paukova. Što? On nije pravi? Tina, kako si mogla? To nije smešno. Opa. Paučina. Da, to mi treba. Ovo će biti moja zavesa. Super. I odmah ću staviti tepih. O, da, divno. A šta si ti smislila, jeli? A ja ću imati ovakve zavese sa perlama. Baš su slatke, jel da? Okačit ću ih ovde. Lepota. Ali to još nije sve. Stavit ću lepe nalepnice na pod. Ovo će biti naš tepih. Wow, kako sve sjaji, super. Šta to radiš ovde? Sad čekaj malo. Eto ti, izvoli. Nemoj više dolaziti ovde. Jako si smešna. Moja obrva. Šta? Moram da je vratim na mesto. Odmah. Tako je. Jao, sad ću te naučiti pameti, pazi se. Tačno, tapete, to je dobra ideja. U trećoj sobi ću okačiti jednoroge i duge. O, kako slatko. To će biti najslađa soba. Baš sam zadovoljna. A ovde ću okačiti odeću moje lutke. A tu će biti krevet sa slatkim jastukama. A tu će biti košić za šminkanje. O, da, ispalo je baš slatko. Pogledaj, jel ti se sviđa? Ja tebe mnogo volim, Enid. Ajde, lezi, odmori se malo. Baci kocku. Drago mi je što si srećna. A šta to Tina radi? Moja soba je spremna, jel ti jasno? Ja sam brža. Pa šta? Ali zato moja soba će biti bolja. Vidjet ćeš. Dakle, prvo ću staviti crni krevet sa mesecom. O, da. Dodat ću malo detalja. I obavezno treba lampica. O, da. Odozgo će biti lustere. I violina. O, da, Wednesday. Ova soba je za tebe. Jel ti se sviđa? Hajde, odsviraj mi nešto. O, da, ti si najbolja u tome.
Svaka ti čast. A, vidi, Britney, šta moja lutka može, jel ti jasno? Oh my. Pa šta? Moja kuća je divna. I moje isto. Konačno smo završili. O, da? Dakle, da vidimo. Kuća za Wednesday je spremna. Ispala je strašno lepa. Ali, ni kuća Enid nije ništa loša. Tina, tvoja lutka se smorila. Aj, Britney, lutki je dosadno. Devojke, možda je bolje da ih upoznate, šta mislite? O, da, sada mogu da se igraju zajedno. To je baš dobra ideja. Čekajte, šta ste to još smislili? Hoćete da podelite svoje slatkiše? To je baš slatko. Dakle, neka su vaše lutke i kuće jako različite, ali svakako možete da se provodite zajedno. Tako mi je drago što ste se sprijateljili.